Lambi, kako izdržavaš? Pa, hvala Bogu. A, dobro, ti si već u kondiciji. Samo napred. Ovo je već nešto drugo. Pogledajte koliko narod. Pa ne, ali gde ćemo mi da šetamo? Ako ne šetamo na keju. Kad se kaže šetnja, misli se na kej. Ako se može u teretanu, ako se može kod brice, pa gde će ako ne ovde, aman, naučnici. Kej, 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 samo kej. Niševa, voda, ozon, kiseonik, čistota, jao. Policajke. Evo, gledajte. To je to. Onda vidimo. Evo ih. Jednoga zalazak sunca. Šetaju. Evo ih ovde, šetaju. Jedno ih od tuda. Kakvi smo kao žuti mravi. Okej, ljudi, samo okej. Bogatstvo ovo bi neko platio da ima. Kakav prostor oko zgrada. Beton, kamen. Proleće na keju. To bi neko negde plaćao. Prekjuče. Poznatog profesora Kivica Ivanovića. Sreli ovde neki uniformisani i rekli mu ne može ovde šetnje. Neverovatno. Valjda je danas rečeno da može. Evo ih. Ovo je Laša Đorđević, bivši futbalar, profesor muzike. Lambi, svaki dan šeta. Pogledajte kakvu liniju ima. A ima ga sigurno skoro 80. Ne, pa ima. Neki nose maske, neki ne, ja na polju ne nosim masku, a kako nisam u prilici da ulazim u zatvoreno, meni maska ne treba, ja nemam masku. Baš sam ponosan na ovu sliku. Evo, gledajte. Svaka čast. O, evo i Tijabarska strana je košena. Ovo nisam vidio. Bravo, košeno i tamo. Bravo, sportski centar. Evo, to je još...